22-godišnji Dušan Ćirić u maju ove godine otvorio je u Despotovcu fizioterapeutsku ambulantu. Pre toga završio je obuku za preduzetnike, a 160.000 dinara, koliko je za pokretanje sopstvenog biznisa dobio od Nacionalne službe za zapošljavanje, uložio u nabavku opreme i adaptaciju lokala. Stvarno bih toplo srce ovako preporučio svakom. Treba izračunati taj faktor rizika i bukvalno krenuti, stati na svoje noge i uzeti stvar u svoje ruke. Među mladim u Jagodini i okolini postoji volja za pokretanje sopstvenog posla. Na prvom mestu to bi bile usluge, zatim trgovinske radnje, marketinške ili turističke agencije. Sudeći prema rezultatima ankete, tek mali broj opredelio bi se za neku proizvodnu delatnost. Jednoglasni su oceni šta im nedostaje. Prvenstveno novac, finansije prvenstveno, drugo podrška, a kao treće informisanost. U Gradskoj kancelariji za ekonomski razvoj u Jagodini, koja je isprovela istraživanje, zadovoljni su činjenicom da mladi ljudi danas uopšte i razmišljaju o ulasku u preduzetničke vode. Kad vi čujete da oni ipak žele, da oni imaju volju da se bave nečim i da ih samo treba podržati i finansijski i znanje pre svega, dati im podršku u svakom pogledu, ja sam zadovoljna, prosto situacija je naša stvarno kompleksna, mislim, u celoj zemlji naravno. San o brzoj i lakoj zaradi u privatnom biznisu nije realan, upozoravaju svoje mlađe kolege i iskusni preduzetnici. Kažu da je teško opstati na tržištu i da se već u startu suočavaju sa naplatom potraživanja, skupim bankarskim kreditima ili u novije vreme plivanjem kursa. Zaključak je Kancelarije za ekonomski razvoj da je mladima potrebna značajnija podrška države i lokalne sredine, kao i više novca. Preduzetnički duh i ideje nikada nisu bile problem.